Wow, koliko ovdje svega ima. Zanimljivo. Da, završila sam. A hoću nešto čokoladno. Bit će urađeno. Dakle, uzet ću čokoladu. Da. Treba će mi mnogo čokolade. Tako je. Malo ću je rastopiti. Odlično. Ostalo je sve promiješati. To mi treba. A sada prelivam čokoladu u poslastičarsku kesu. Evo je. Treba sve sipati pažljivo da se ništa ne prospe. Gotovo. A sad ću ponoviti ovaj crtež. Nisam džabe išao u umetničku školu. Ja odlično crtam. Tako je, ne treba žuriti. A moram sve lepo i uredno nacrtati. Da, gotovo. Sada to sve treba zalediti. Bako, da li biste mogli da mi pomognete, jeli? Naravno, šefe. Izvolite. Hvala, bako. Ja sam završio. A šta je kod vas? Jao, šta da radim? Smislila sam nešto. Šta? Cipela? Trenutak. Uzet ću Nutellu i sipati je u cipelu. Tako je. Sipat ću što više. Odlično. I još malo. Super. A sad ću sve ravnomjerno rasporediti. A sada višak treba prosuti. Gotovo. Zamrznut ću to sve. I naša cipelica je gotova. Odlično. Sad je treba malo ukrasiti kremom. Eto ga. O, da. Odlično mi ide. A još malo i to je to. Ali to još nije sve. Treba dodati, da, konfete. A sipat ću ih odozgo. Tako je. I posljednji dodir, višnja. Eto, sad sam završila. Pogledajte ovo. Malo ću ofarbati moju krunu. Učinit ću je zlatnom. O da, to izgleda jako skupo. Ali ni to ni sve. Pažljivo ću ukrasiti krunu bombonama. Uradit ću to uz pomoć pincete. Da, odlično. Kako vam se čini? Super. Draga, a šta ti radiš? Šta? Jo, njima je već sve spremno. A šta ja da radim? I ja imam ideju. Da, sad ću im svima pokazati kako treba kuvati. Napunit ću svaku činiju čokoladom. Aha, tako je. Koristit ću šareni KitKat. U svaku činiju svoje boje. A zatim treba rastopiti svu čokoladu. Uradit ću to uz pomoć ljute paprike. Vatra! To je bilo moćno. Uspela sam. Dakle, a sad ću sipati čokoladu u ovaj kalup. Odlično. Zaledit ću to i pogledajte. Dobila sam čokoladne ruževe. Kako vam se čini, a? Kakva si ti pametnica. Završili smo. Koliko slatkiša ima ovdje. Kruna? Sad ću je probati. Wow, to nije loše. Hoću još. Da, sviđa mi se. Idemo dalje. Opa. A sad ću probati cipelicu. Baš je slatka. I ukus je dobar. A kakva štikla. Kako lepa čokolada. I na kraju višnja. Dobila super. A šta je ovo? Ruž? Pa dobro, hajde da probamo. A prvo ću ga naneti na usne. Tako je. Da, to je mnogo slatko. Sviđa mi se.
izabrati kao pobednika? Dobro, ovo jelo je pobedilo. Čestitam! Da, ja sam pobedila. To! A sada želim ovakvu lepotu. Jel može? O, dobro. A ja krećem da kuvam. A prvo mi treba blender. Unutra ću staviti jedno jaje. Odlično, zatim brašno, kakao i na kraju mlijeko. A da, zatvaram, uključujem i čekam dok se sve umuti. Sad ću sipati to sve u kalupi i staviti u rernu. Odlično, zatvaram i čekam. O, šta? Da. Ja ću imati veliki kolač. Dodat ću malo fila i pažljivo ga razmazati. Da, tako je. Ali to još nije sve. Sad ću dodati puno slatkih lizalica. Da. Još malo i posljednja. To je to. A sad ću dodati šarene konfete. Gotovo. Ovo će biti vrlo ukusno. Jao, bako, kod vas nešto gori. A jao, ups, vreme da se vadi. Dobro je, stigla sam na vreme. Kakav miris? Sad ću dodati sladoled. Da, to će biti odlična kombinacija. I sama bih to rado pojela. Ali to još nije sve. Koristit ću još jedan vrlo ukusan sastojak. I seći ću marshmallow. To će biti uši. Kako slatko, jel da? Da li vas to podsjeća na nešto? To su slatke mace. Draga, pa šta je opet? Jao, opet sam zaboravila na kuvanje. Dobro, počinjam. Moram se ubrzati. Dakle, prvo treba razbiti jaje, zatim dodati brašno i valjda mlijeko. Kako je teška. Otvaram, stavljam u mikrotalasnu svoj kolač, a sada čekam. Čekam. Gotovo, otvaram. Ups. Izgleda da nešto nije u redu. Dobro. Možda će mi se ipak posrećiti. Dodat ću šlag, puno konfeta i možda Melisa neće primetiti da je moj kolač izgorela. Sumnjam u to. Hoću da počnem sa ovim. Dakle, odmah ću probati. Fuj, to je užasno. Neću više to da jedem. Ovo izgleda zanimljivo. Dođi ovamo, hajde. I kako da to uzmem? Postoji način. Ovako. Lizalica je prelepa. A sad ću probati sve zajedno. Da, divno. Ovo jelo mi se dopalo. Opa, kako slatke mace. Hoću da ih probam. Da, ovo je jako ukusno. Ali koga izabrati? Treba razmisliti. Znam, ovo jelo je pobedilo. Neočekivano. Hvala puno. Dakle, a sad mi se pije koktel. Jel može? Pa ovdje sam ja broj 1. Sad ću napraviti najbolji koktel. Da, jedva čekam. Uzet ću žele bombone i preliti gaziranim sokom. Da, otvaram i sipam sve do kraja. Tako je. A sada ubacujem slomčicu i to je to. Ovo je najukusniji koktel na svijetu, jel vam jasno? Devojke, gledajte ovamo. Sad ću vam pokazati kako izgleda najbolji koktel. Ja ću napraviti koktel od ukusnih kuglica. Gledajte kako se to radi. Prebacujem kuglicu u čašu, tako je. A sad mi treba blender. Evo ga.
Sipat ću unutra keks. A zatim dodati mlijeko. Odlično. Ostalo je to sve umutiti. Gotovo. Hajde, skidaj se. Sipat ću koktel u čašu. Odozgo dodati lep šlag. I na kraju kolač. O da. Posuću sve slatkim konfetama, ubaciti slamku i to je to. A šta je kod vas, Plako? O, ja imam voće. Dakle, sipat ću u čašu bobice. Odlično. Šefe, izvinjavam se. Što je? A mogu li dobiti blender? Hvala. Dakle, sipat ću unutra voće. I napraviti voćni koktel. On će biti ne samo ukusan, a već i zdrav. Tako je. Prelivam bobice. Dodajem krišku naranđe i slamčicu. Gotovo. Wow! Probat ću prvo ovaj koktel. Jako ukusno. Sviđa mi se. Idemo dalje. Ovaj koktel izgleda zanimljivo. Sad ću ga probati. O da, ja obožavam Oreo. Oduševljena sam. I posljednji koktel. Izgleda zanimljivo. A kakav je ukus? O ne, to uopšte nije slatko. Ne sviđa mi se. Evo pobednika, čestitam. Tu, pobeda je moja. Jeste čuli? Počinjemo novi kulinarski izazov. Jesu svi spremni? Dakle, za koga ćemo da kuvamo? O, bako, ovo je najopasnija lutka. Ona pucala serom. Tražim cilj. Cilj je pronađen, pucam. Što? Ne, to je moj omiljeni šešir. Izazov počinje. Prvo mi spremite tortu. Čekam. Idemo. Vreme je krenulo. Ne, moj omiljeni šešir. Dobro, moram da počnem da kuvam. Da li ste već nešto smislili? A šta tu ima da se razmišlja? Počinjem da sastavljam tortu. Kora, fil, kora, fil i tako dalje. To uopšte nije teško. Hajde zajedno. Fil sam napravila raznobojan. Šefe, šta radite tamo? Ja istiskujem medenižele na tortu. To je baš teško. Stanite! Lutka se okreće. Ne pomerajte se. Tražim cilj. Cilj nije pronađen. Nastavljamo. Ovo je bilo uzbudljivo. Malo da vas pržela serom. Ja sam istisnuo žele. Sad mi treba krem. Sad ću ga sipati na tortu, tako je. Torta mora biti ravna, plava i lepa. Da. A sad ću sve razmazati lopaticom. Tako je. I dodat ću detalje. Sada vadim figurice. Bako, gledajte kako slatko. O da, ne pomerajte se, lutka se okrenula. Cilj je pronađen, pucam. O ne, ovo je bilo moćno. Nažalost, bakina torta je uništena. I kako ćeš uspeti da je popraviš za tako kratko vreme? Znam šta da radim. Kurt, ti si mi dao ideju. I ja ću od svoje torte napraviti drugu. Ovo će sigurno oduševiti lutku. Na tortu ću staviti figuricu u obliku nje. Pogledajte. O, divno. Bakina ideja je tako cool. I ja želim da napravim dobru tortu. Treba samo odseći sve suvišno. A sada istiskujem krem. I naravno treba razmazati to sve. Gotovo. A sada vadim ranac. Šta li se u njemu nalazi? Opa, sladić. Da, to mi treba. Ukusno. Napravit ću frizuru od sladića. Zatim oči i usta. Da, to je to. Lutki je ostalo samo da proba.
Napravili ste 3 torte. Hajde da vidimo. Ova torta je u obliku mene. Stvarno? Onda ću je uništiti. Užasna je. Nije mi se svidala. Ja sam lepša. Slomila si mi srce, lutko. A ovu tortu ću sigurno probati. Izgleda dobro. O, to nije loše. A kakve su ovo figurice? Liče na moje čuvare. Cool. Šefe, svaka čast. A šta je ovde? O da, na dugi sedi lutka koja liči na mene. Sjajno. Sad ću probati. Ukusno. Baka je pobedila. O, to, pobedila sam. Tako sam srećna. Oho, šta se to čuje? O, oblaci su tako crni. Šta će se desiti? O, pa to je Wednesday. Hajde da saznamo šta ona želi. Burger? Cool, počnite da kuvate. Hajde. O, predivno. Znam šta da radim. Prvo treba ispožiti pljeskavicu. Tako je. A zatim ću iseći povrće. Treba više povrća. Sada sastavljam burger. O, gledajte kakvu sam slatku lepinju napravila u obliku mede. A sad ću napraviti pomfrit, ali ne od krompira, već od jabuka i sok od krastavca. Šefe, šta je kod vas? Ja sam napravio burgere, ali u obliku paukova. Izgledaju strašno. Taman ono što treba za Wednesday. Ona voli sve mračno. Vako, ne prilazite tako blizu. A zašto se tako derete? Jao, šefe, šta vam je? Zagrcnuli ste se, sad ću vam pomoći. Šefe, da li ste u redu? Da, i ja imam ideju. Napravit ću slatki burger. To će biti super. Wednesday tako nešto sigurno nikad nije jela. Čak i jagode imam. O da, ukusno. Dakle, uzimam nutelu, zatim oreo, posle čokolade, jagode i prelivam sve nutelom. Dodat ću još bombone New York i pokriti se lepinjom. Eto. O, Kurt, svaka ti čast. Wednesday, probaj. Oho, napravili ste sve ove burgere za mene. Od kog da počnem? Počet ću od najužasnijih. Ovog medveda. On izgleda previše slatko. Ukus je odličan. A šta je ovde? Ovo liči na slatki burger. Ali ja mrzim slatko. Stvarno? Ja sam se toliko trudio. A šta je ovde? Burgeri pauci. Kako divno. Da probam. On je tako užasan. Da, sviđa mi se to. Predivno. Šefe, vi ste najbolji. Da, pobede moja. Trudio sam se. Šefe, mi smo ponosni na vas. Jel da, Kurt? O, mili, nemoj da brineš. Kurt, pobedit ćeš drugi put. Za koga ćete sada kuvati? Wow, pogledajte, to je robot. Nešto novo? Takvih gosti još nismo imali. Baš je cool. I robot želi koktel. Dakle, počnite. Ja znam šta da radim. Treba mi više kiselih bombona. O, je li to sada moderno? Ja to nikad nisam probala. Bako, prvo treba da skinete pakovanje. O, uspela? Da, to je ludo kiselo. Kurt je odlučio da će biti dobra ideja da napravi od svih ovih kiselih bombona koktel. Da vidimo šta će ispasti od toga. Sve će biti sjajno. Sad ću sipati kiseli gazirani sok i promešati sve. Da, to tako lepo sija. Kurt, da li je ovo stvarno normalno? Da li treba tako da svetli? Nisam sigurna u to. Ma dajte, moj koktel je spreman. Kurt, treba praviti koktel ne od bombona, već od povrća. Eto, gledaj, uči. Stavljam u blender što više povrća. Krastavce, paradajz, a sada se meša. O, nešto nije u redu sa mojim blenderom. O, to ne bi trebalo da bude tako. Jao. Bako, izgleda da ste stavili unutra previše povrća. Blender se pokvario. Robot će sigurno moći da popravi to. Samo držite čvrsto. O, blender želi da pobegne od vas. Držite to. A gotovo, hvala ti, robote. Sada sipam sve u čašu. O, ispalo je jako lepo.
Ja bih i sama popila to. Samo je malo gusto. Kako odvratno. Kod mene će biti ukusnije. Dakle, sipam sve u čašu. Ja sam pomešao sve najbolje gazirane sokove i dodao šljakice. A odozgo ću sve ukrasiti šećernom vunom. To je to. Robote, probaj šta smo napravili. Prijatno. Hajde, sva 3 koktela su spremna. Probat ću prvo ovaj. Tu je šećerna vuna. Po logici nju treba rastopiti u koktelu. Wow, rastvorila se. Baš lepo. A kakav će biti ukus? Treba mi slamčica. Probat ću. Zaljubio sam se. Da, dao sam sve od sebe. Sada ovaj koktel sa celerom. Probat ću ga. Izgleda ružno. To je odvratno. Koktel je užasan. Ne sviđa mi se. Bako, niste uspeli. A šta je smislio Kurt? Probat ću. Kako kiselo. Moja energija se puni. Skoro sam pun, a odlećem. Puna baterija. A ko je pobedio? Ja? Da! Pobedajmo, eto! Pustite nas, pustite! Ćao, ja sam teenager tvoje. A šta je bilo? Ja sam baka. Drago mi je. Pustite me, molim vas, ja sam samo šef, nisam ništa kriv. Pa ne, niko neće izaći odavde. A započinjemo kulinarski izazov. Spremite mi tortu za ručak. Drugari, ne brinite, rešit ću sve. Treba mi WC šolja, nisam gadljiva. Dakle, evo mog omiljenog noža i lopatica, odlično. Dok nema u zatvoru. Chloe, sa kim to pričaš, a? To su moji prijatelji. Zamolila sam ih da mi donesu nešto zanimljivo. Odlično. To je helikopter na daljinskom upravljanju. Treba će mi ovo. Uzet ću košarkašku loptu. Treba je probušiti. Tako je. Što? Dobro. I ja imam lopaticu kod sebe. Obožavam je. Šta se dešava? Odlično, odsekla sam sve suvišno. Bako, ne razumem šta to radite. Je li to WC šolja od torte? Da, druže, to je WC šolja od torte. A sad ću ukrasiti tortu filom. Gotovo. A sad ću razmazati fil uz pomoć lopatice. Odlično mi ide. Lepota. Baka je majstor. Wow, bako, odlična ideja. Da, zanimljivo. Hoću da probam fil. Nadam se da baka neće primetiti. Kako si svela? Ne jedi to. Ne smeš. Daj mi to. Što? Jesi poludela? Moji jadni prste. Okej, nastavit ću da pravim tortu. Unutra lopte ću sve premazati filom. Stavit ću koru unutra, zatim fil, zatim opet koru, opet fil i opet koru. Odlično. A sad ću uzeti malo slatkiša, mislim malo više. Uspela sam da ih unesem u zatvor. Treba mi kiseli gel. Jako kiselo. Sipat ću ga u tortu, tako je. A sada uzimam bombone od mente. One baš osvežavaju. Odlično, zaledila sam tortu. A sad je treba izvaditi. Odlično. Ostalo je išarati tortu da bi ličila na loptu. Koristit ću sladić. Da, uspelo je. Boko, što tu radiš? Ja sipam u tortu plavi žele. Da, kao da je unutra voda. I napravit ću malo iznenađenje za policajku Britney. Gotovo. Jao, šta se dešava? Mi nismo krivi. Čekaj, šta to radiš? Napravio sam tortu u obliku policijskog auta. To je pravi alarm. Super ispalo, zar ne? Baš mi se sviđa rezultat. Nadam se da će se Britney također dopasti. Šta? Kod šefe, kao i uvek sve savršeno, a moramo ga se rešiti. Sad ću mu skrenuti pažnju. Šefe dragi, svaka vam čast, vi ste genije. Odlično, hajde da mu uništimo tortu. Dinamit će mi pomoći. Ne, dinamit mi se zaletio za ruku. Ne! Jao, u pomoć! Šta je to bilo? Jao, eksplozija. Ne, samo ne mala Chloe. Plan nije uspeo. Sa mnom je sve u redu ako ste brinuli o tome.
Wow, odlično ste se potrudili. A ovo je torta u obliku policijskog auta. Ha, super. Sad ću je probati. Kakav miris. Oduševljena sam. To je prelepo. Šefe, svaka čast. Dakle, probat ću tortu u obliku lopte. Jao, kako kiselo. Užas. Ne, Chloe, to je previše kiselo za mene. Dakle, ostala je posljednja torta. Izgleda jako zanimljivo. U obliku WC šolje. Bako, to nije loše. Hvala, Britney. Trudila sam se. Treba izabrati pobednika. I to je, šef. Čestitam, pobjeda je tvoja. To najbolji sam. Što se tako glasno raduje? Baci kocku. A sada želim burger. Spremite ga brzo. A stanite. Imamo baš malo proizvoda, nas je troje. Sve to ide meni. To nije u redu. Slažem se. Hajde da podelimo sve. Sklonite svoje ruke. Ne dirajte, inače ću vas ujesti. Šefe, bacite krastavac. Inače ćete saznati kako moćnu vilicu imam. Bako, ali to je sve zajedničko. A ne, to je sve moje. Pa dobro, sam ću nabaviti sebi proizvode. Moji prijatelji kuvari su mi dali korpu sa svežim proizvodima. Odlično. Sad imam od čega da spremam. Što? A šta je to kod tebe? Sveže meso, slanina, pa čak i hleb. Super! I meni trebaju proizvodi. Pogledat ću šta mi je ostalo. Bezobrazna baka neće da se deli. Tu su samo omoti. Od toga neću moći da spremim burger. Riba, odvratno. Aha, pačak hleba. Buba švaba. Neću je stavljati u burger. Dobro, sad ću nešto smisliti. Jao, baka se igra sa vatrom. Da, spremila sam pljeskavicu za burger. To je najefikasniji način. Sastavit ću burger. Pošto imam puno proizvoda, koristit ću sve. Da, odlično ispalo. Svaka mi čast. Šefe, šta ste smislili? Ispržit ću slaninu na vatri. Valjda je spremna. Odlično, stavljam je u burger i pokrivam lepinjom. Gotovo. Kako vam se čini, bako? Odvratno, daj meni, bacit ću to. Ne dirajte. Baka i šef se opet svađaju, a moj burger još nije spreman. Dobro, sad ću umočiti ribu, kiseli gel. Možda će ispasti ukusno. A sada umačam ribu u njorz bombone. Stavljam na tost koji sam već namazala nutelom. A sada prelivam sav sendvič nutelom. To mora eliminisati riblji ukus. Mislim da policajka neće čak ni primetiti da je unutra riba. Dodajem M&M's i gotovo. Prestanite. Prijetno. Burgeri su već spremni, taman za ručak. Počet ću od ovog velikog. Wow, kako ukusno! Oduševljena sam. Da, znao sam. Prestani da se hvališ. Oho, u ovom burgeru je puno pljeskavica. Također ukusno. Bako, odlično ste se potrudili. Stvarno, hvala, draga. Ostalo je probati posljednji burger. Tu je nešto čudno. Nutella. Obožavam Nutellu. To je prelepo. Chloe, pobjeda je tvoja. Što? Stvarno? Pobjeda je moja? Jeste čuli? Pobjedila sam! Da! Zašto mi ova kazna? Smirite se, bako. A sada želim žele sa ukusom kole. Hajde, spremajte. Hoćemo napraviti jedno piće? Odlično, uzela sam lavor. A ja sam donao med. A ja imam žele bombone sa ukusom kole. Jako su ukusne. Prelepo. Dakle, sipat ću med u lavor. Imam veliku teglu najlepšeg meda. O da, divno. A ja ću sipati unutra sve bombone. Što više, bolje. A meni ostaje samo da promešam sve velikom drvenom kašikom. To će biti najbolje jelo za danas. Gotovo. Izvadit ću jako ljute žvake. Uz pomoć njih ćemo da istopimo sve. Stvarno su vatrene. Da, tako je. Probat ću. Kako ljuto. Hajde, žvačite svi. Jao, nisam očekivao da će biti tako ljuto.
Kakav užas! Nije mi dobro! Ups. Ajoj. Sve u redu. Dakle, nastavljamo. Popila sam svu kolu. Dakle, možemo da sipamo ovdje na žele. Hajde. Odlično. Chloe drži flašu čvrsto. Super. Da, uspjeli smo. Da, sve uspjelo, svaka nam čast. Ostalo samo dati Britney. Šta? Samo jedna flaša? Čudno. A gdje je sve ostalo? Pa, pomagali smo baki. Da. Okej, sad ću da probam. Iscedit ću malo. O, kako lepo izgleda. Wow, i ukus je super. Onda, baka je pobedila. A, pobjeda je moja. U stvari je naša, a bez vas ne bih uspjela. O, pa to su zlatne medalje, a divno. Dakle, čestitam, zaslužujete da izađete odavde. O, sloboda, hajmo odavde. O, da, požurite. Dobrodošli u kulinarski izazov. Molim vas, napravite mi ukusnu tortu. Jeste me razumeli? A mjau, a dobro. Ja sam najbolji kuvar. A dakle, da bih napravio ukusno testo, moram razbiti jaja. Da, savršen pogodak. A sada treba dodati brašno. A bitno je ne preterati. A sada moje omiljeno mlijeko. O da, obožavam ga. A jao, ne mogu ga otvoriti sa šapama. A bolje ne ljutiti mačku. Inače će njene mekane šape brzo postati kanđe. O, kakav užas. To je to. A ništa me neće zaustaviti na putu do mlijeka. Sve je spremno. Ostalo je samo umutiti sve sastojke. Odlično. Hej, sve mi leti u lice. Jao, ove mačke su nepodnošljive. Dakle, vreme da i ja počnem da pravim tortu. Dobro, što imam testo svih boje dulje. Napravit ću za Jess šarenu tortu koja će iznenaditi. Bitno je da se testo ne izmeša u kalupu. Bolje da sam napravim lep uzorak uz pomoć štapića. Tako je, odlično mi ide. Lepota. Kada se testo ispeklo, mogu ukrasiti tortu šlagom i slatkim konfetama. O da, ova torta donosi praznično raspoloženje. Bon appetit! Wow, ne mogu da verujem. A ne iznenađuj se, šefe. A mačka može sve. A vreme je da nanesem krem. Odlično mi ide. Ostaje samo da dodam dekoraciju u obliku ribe. I drugih morskih stvorenja. O da, a napravio sam pravo more. A prijatno. A ja imam bolju ideju. Otopit ću žvaku direktno u kutiji i preliti moju tortu. Da, to će biti prelepo, posebno ako dodam još Skittles bombone. Pogledajte kako lepo curi žvaka. To je to. A sad je vreme za moje omiljene bombone. Obožavam ih. Ovo je zaista dobra ideja, zar ne? Oho, neverovatno. A nikada u životu nisam vidjela tako lepu tortu. Ovo je predivno. Dakle, probat ću prvo ribicu. Ukusno. I zvezde, super. Baš mi se sviđa. A već sam oduševljena, a još nisam probala ni samu tortu. Wow. To je još bolje. Hvala ti, mačak. Ok, da vidimo šta su drugi spremili. Da vidimo. Nije loše. Volim Skittles bombone, ali torta me nije oduševila. Odmah se vidi da je ovu tortu spremio šef. Pogledajte ove prelepe šare. Prelepo. Kome dati pobedu? Mislim da je izbor očigledan. Mačak je pobedio. Što? Ozbiljno? Hvala, prijatelji. Vaš sljedeći zadatak je sladoled.
U sladoledu je toliko mlijeka. Super. A evo moj tajni sastojaka. O, maco, mogu li uzeti jedno krofnu od tebe? A vrati krofnu. Inače ću morati da pustim svoje kanđe. Dobro, izvini. Nisam htjela da te naljutim. Hej, deco, da li volite sladoled? Sad će vam mačak pokazati kako se sprema najbolji sladoled. A za to ću uzeti različite slatkiše i sitno ih iseckati. O da, odlično mi ide. Napravit ću rolne od sladoleda na specijalnoj dasci. A da bi sladoled bio još lepši, prelit ću ga čokoladnim sirupom. Mijau. Šta je to? A vidim novi cilj. Vreme da se zabavim i posvađam svoje konkurente da bi pobedila u izazovu. Šta se dešava? Ne razumem. U pomoć! Mjau! Bilo je za malo. Ne igraj se, a vidim sve. Ja nemam ništa s tim. Bezobraznica mala. Dakle, mom lepom kornetu nedostaje nekog preliva. On će također biti od sladoleda. O da, lepota. Kako vam se čini? Ja sam oduševljen. Zar to nije prelepo? Jo, svi su napravili tako dobar sladoled, a ja nemam ništa. Tačno, znam. Prvo ću uzeti kornete i izmrviti ih u specijalnom kalupu. Da, to je baš zabavno. Odlično mi ide. Mislim da je dovoljno. Sad je vreme da dodam što više bombona i da prelijem to sve nutelom. O da, to je najlepši namaz na svetu. Lepota. Možda to ne izgleda tako izvrsno kao kod šefa, ali bit će jako ukusno, 100%. I još malo konfeta i to je to. Prijatna, Jess! Wow, hvala puno! Dali ste sve od sebe? Hoću da probam ovaj zanimljiv kornet. Jedva čekam. Nije loše, ali moglo je biti i bolje. Oho, samo pogledajte kakva lepota. O, to je neverovatno ukusno. Oduševljena sam stvarno. Ekstra. O, a za ovaj sladoled imam kašiku. Kakav miris. I ukus je dobar. Baš mi se sviđa ovaj sladoled. Hvala puno. Pobedila je sestra. To je neverovatno. Pobedila sam. Ja sam genije. Šta dalje? Tako mi se pije vruć kakao sa marshmallowom. Spremite mi ga, molim vas. Dajte da razmislim. Danas sam video lifehack kako skuvati kakao sa lepom penom. Da, sve jasno. Dakle, ubacujem kašiku u bušilicu. Uzimam kašiku kakao praha. I ubacujem ga u mlijeko. Jao, ovo nisam planirao. O, jadan. Ne brini, maco, smislit ćeš nešto. Ja imam odličnu ideju za moj kakao. Prvo će mi trebati koktel od jagoda, koji treba zaladiti. Dobro je što imam sprej za trenutno smrzavanje i neću morati dugo da čekam. Eto, gotovo. Sljedeći sastojak je moje omiljeno voće. Dakle, dodat ću puno jagoda. Borovnice. Kivija i maline. I neću zaboraviti na marshmallow koji je tražila Jess. O da, a za desert ću dodati njen omiljeni keks i vafle. Za potpunu sreću nedostaje samo šlaga. A evo šarene čokolada, štapiće i slatke konfete.
Mislim da je to pravo remek-delo. Bon appetit! A nije loše, ali ovaj put ja imam plan kako da vas zaobiđem. Sipat ću kakao prah u blaster i dodati mleko. Da, to će biti jako dobro. Mogu zamisliti lice Jess kad vidi to. Treba malo potresti. Staviti nalepnicu. I može da se služi. Jao, to je baš smešno. Jess, vreme je da izabereš pobednika. Nevjerovatno! Hej, a gde su ostala pića? Šta je ovo? Ne boj se, Jess. Imam iznenađenje za tebe. Otvori usta. Ukusno! Isprljala si me! Jao, izvini, slučajno sam. O da, konačno ću moći da probam šefovo piće. Mislim da će ova kašika savršeno odgovarati za ovu veliku čašu. To je baš ukusno. Oduševljena sam. Ne mogu da se zaustavim. Poješću sve do kraja. To je najlepši desert na svetu. Super, pobedio je šef. O da, najbolji sam, pobedio sam te i tebe. Da. Dobro, čutim. Nešto fali. Tačno. Dođi kod mene. Slušam, gospođice. Ofarbani dvorac. Radi. Razumeo sam vas. Odmah krećem. Vaš dvorac će biti najlepši i veoma skup. Dodat ću što više zlata, tako je. A sad ću uzeti roze farbu. Da, ova boja je prelepa. Siguran sam da će vam se dopasti. I gotovo. Kako vam se sviđa, gospođice, ili? Oho, to je još bolje nego što sam zamišljala. I evo još nešto. O da, obožavam drago kamenje. Hoću i ja. Marš odavde, komšinice. Ovo nije za tebe. Ukrasit ću svoju kuću sa ovim. Da, ovako izgleda još skuplje. Oduševljena sam. Jao da, i treba mi obavezno kruna. Lepota. Sviđa mi se. Šta je ovo? Prestani odmah. Je li to farba? Da, odlučila sam i ja da ofarbam svoj dvorac. Ovo je jako zabavno. Baš mi se sviđa. Tada, gotovo. Ali to još nije sve. Čekajte da nađem nešto. Evo ga. Da, to mi odgovara. Dakle, došlo je vreme da ukrasim dvorac. Da, neka nije toliko skup, ali sigurno će biti lepši. Vidjet ćete. Da, tako je. Još par dodira. Super. Zadovoljna sam. Phoebe, gledaj. Što je to sa njom? Odmah sredite me. Tako je bolje. Izvolite, ovo je za vas. Baš vam hvala. Da, nema na čemu. Dakle, moja draga, pogledaj kakav dvorac sada imaš. O da, moja lutka oduševljena. I moja isto. Kakva lepa fontana. Stavit ću je ovdje. Nadam se da će se moje lutki svidjeti. Kako si lepa. Ja obožavam te, jel znaš? Šta? Pa šta? A bolje pogledaj ovo. Sad ću ja napraviti svoju fontanu. Da, to je baš moćno. I moja lutka oduševljena, to je najvažnije. Cool. Jesi vidjela? Ova fontana je bolja. To je smešno. Kod mene. Šta je bilo? Okrenite dvorac. Može i bit će urađeno. Pritiskam.
O, da, to je zaista super. Okej, vreme je da odaberem interijer. Krenut ću od prvog sprata. Mislim da je ovaj pod najbolji. Odličan izbor. Da. Hajde da nastavimo. Uveravam vas, imat ćete najskuplji, najbolji i najlepši interijer. Okačit ću zavese, staviti modnu pistu, lusteri i tepih. Da, to će biti najbogatiji dvorac na svetu. Pa, gospođice, kako vam se sviđa? O da, to je baš ono što sam htjela. Izvoli, dođi kod mene, moja lutkice. Pogledaj kako je ovdje divno. O da, drago mi što ti se sviđa. A evo tvojih prijatelja. Ćao svima! Hajde da odsviramo prelepu muziku. Vaš dvorac je veoma lepi i vi ste lepi. Hvala, baš mi je drago da čujem to. Muzika je prelepa, bravo! Ovakva smešna priča. Smiješno. O, kakva dobra žurka! Hajde, mala, idi kod njih zabavit se. Zdravo! Gde si pošla u takvo deći? To je presmešno. Ne plači, mala. O, tačno! Sad ću uraditi nešto zanimljivo. Fuj, ovo nam ne treba. Uzet ću lizalicu i pen. Da, to je ono što mi treba. Istopit ću lizalicu. Super! A sad ću napraviti lep pod. Da, gotovo. A vreme je da pojedem nešto. A ovo mogu zalepiti na zidove. O, izgleda baš dobro. I stavit ću zvučnike. Ovo ide ovdje. A ovo ću okačiti na plafon. O, tačno. Treba će mi moja čarapa. Skinut ću je i napuniti peskom. Aha, tako je. Eto, dobili smo super vreće za sedenje. Drugari, došlo je vreme za muziku. Hajde da plešemo. Ne mogu da verujem, ova žurka je predobra. Ova muzika je stvarno dobra. O, da? Jao, i meni se pleše, to je jako zabavno. Ej, Phoebe, dođi kod nas. Šta? Nema šanse. Dobro, ne moraš. Sad ću te očešljati. Tako je. O, kako mi se spava. Jao, jadno. Sad bih neku mekanu posteljinu. Da, shvatila sam. Znam šta da radim. Sad ću napraviti za tebe svetlu i udobnu spavaću sobu. A vreme je da napravim krevet. A bit će mnogo sladak. A veruj mi, imat ćeš najbolji krevetić na svetu. Na njemu ćeš moći da se odmaraš. Svidjet će ti se. Aha, krevet je spreman. Dodat ću čebe i jastuke. O, da, ispalo je super. Sve spremno. O, šta je to? O, kako si sladak. Divno. Čekajte, a šta ako? Da? Lezi, moja draga, odmaraj se. A ja ću u međuvremenu napraviti udobno mesto za našeg novog prijatelja. Da, što više zelenila, bit će bolje. Stavit ću ogradu i eto. Cool. Lutkice, sad imaš novog prijatelja. Nadam se da će ti se dopasti. Wow, to je super. Imam kućnog ljubimca. Preslatko. O, to je divno. A šta? Kako ti se sviđa, Sheila? Pogledaj kakva prelepa spavaća soba. Moja lutka čak ima i garderobu. O, da.
Šta misliš, draga? Je li? Wow, ovo je divno. I meni se jako sviđa. Dobro, što su svi zadovoljni? Ne, ovo nije to. Ne, bre. Da, ovo je baš ono što mi treba. Sad ću napraviti pravi bazen. Ovo će biti prelepa zona za odmor. Dodat ću par detalja i to je to. Sve spremno. Moja lutka će moći da uživa tu. Da, hvala, ovo je vaša plata. Super! Dakle, draga, vreme da plivaš malo. Uživaj. O, da, to je divno. Dakle, zalepit ću ovo ovde. Aha. A sad mi trebaju sunđeri. Evo ih. Od njih ću napraviti lep kauč. Cool. Baš mi se sviđa. Dodat ću sto, cvetić i uključit ću video. Ovo je tvoja soba za uživanje, Lutko. Odmaraj, draga. O, kakav dobar video. Super. Drago mi što ti se sviđa. Wow. Sheila, možemo li mi kod vas? Pa naravno, hajde. Ovo je zaista zabavno. Baci pet. Vidi naše... Sad čekajte, je li to Doritos? To nije baš dobro za tortu. Ali ovo crno Kinder jaje izgleda privlačno. A ja imam makaronci i veliko roze Kinder jaje. Želim početi sa Kinderom. Prvo ću otvoriti pakovanje. Wow, divno. A sada želim da ga razbijem i vidim šta je unutra. Neverovatno! Kakva lepa barbika u fantastičnoj roza haljini. Super! Barbika, možda i ja imam barbiku. Želim odmah da vidim. Razbijam. Wow! I ja imam barbiku. Tako je lepa. Ima prelepu crnu haljinu. Moram da stavim svoju lutku na vrh torte. Hej, Miley! Moja barbika je lepša, dakle ona će biti na vrhu. Šta? Ne! Moja lutka će stajati ovde. Eto ti! Oho, šta se desilo? Sad imamo jednu lutku koja nosi dvobojnu haljinu. Cool! Sad je slobodno možemo staviti na vrh torte. Wow, prelepo! Šta još da stavim na tortu? Možda crnu čokoladu? Ili Doritos? Došla mi je ideja. Uzet ću kesu za fil i staviti u nju sve komadiće čokoladnog Kindera. Super! A sad ću probati ovaj super ljuti Doritos. S njim se ne treba šaliti, ali treba mi ta ljutina. Mamice! Uspelo je. Htjela sam da rastopim čokoladu. Šta je, Miley? A možeš i meni tako napraviti? Molim te. Dobro. Probat ću još jedan komad čipsa. Kako vruće! Ajuj, plašim se. Oho, uspelo je. Hvala, Tino. Ti si super. A sada možemo da ukrasimo tortu s sjajnim čokoladnim kremom. Biće tako super. Upravo si. Nacrtali smo našoj lutki prelepu haljinu. Da, to je divno. A sad moramo ukrasiti tortu roze kolačima. O da, preslatko. Cool. A ja moram da stavim crni Doritos na tortu. Izgledaju strašno, ali želim da ih stavim na tortu. Eto, baš je lepo ispalo. Svaka nam čast, Miley. Oho, ovo su novi ukrasi. Wow, ja imam ceo set crnih slatkiša. A kod mene je sve roze. Ovdje ima toliko zanimljivih stvari. Počet ću s ovim slatkim roze marshmallowom. Ova srca su preslatka. Stavit ću sve na tortu. Wow, ja ću početi sa Oreo kolačima.
Izgleda ekstra. Moram probati jedan kolač. Wow, ukusno. A još imam crni M&M's. I došla mi je dobra ideja. Uzet ću crnu bombonu, zalepiti je u centar kolača i staviti na tortu. Ovo će biti oči. Želim da sva torta bude u očima od Oreo. To je to. Miley, a šta ćeš sad da radiš? Ja imam sjajnu ideju. Želim da ukrasim tortu poki štapićima. Obožavam ih. Imaju ukus jagode. Odlično mi ide. Pogledaj, napravila sam jestivu ogradu. A sad ću dodati želetrake. One su također veoma ukusne. Odlično. Ostala mi je još jedna traka. Poješću je. Tina, sad je tvoj red. Dobro, ja imam pucketave bombone Pop-Rocks. Želim da ih sipam na tortu. O, da, to je prelepo. Ne mogu da odolim, moram probati malo. Jao, pojela sam previše pucketavih bombona. Oho, je li to vatromet? Prelepo. Tina, to je bilo moćno. Dobro, nastavit ću da ukrašavam tortu. Imam ovakve lizalice u obliku cvetića. Tako su sjajne. Stavit ću sve lizalice iza ograde. O, da, lepota. Tina, a šta ti imaš? A meni je ostao čokoladni sirup. Želim da ga probam. Njam, ups, izvinite, malo sam se zanela. Dakle, imam sjajnu ideju. Mogu da sipam sirup u kalupe. Onda ću dobiti slatke figurice. Eto, ostalo je to sve zaladiti. Sprej za brzo zamrzavanje će mi pomoći. Gotovo. Izvadit ću sve figurice. O, kako slatko. Pogledajte, to je divno. Ostaje da ih stavim na tortu, to je to. Miley, naša torta sad izgleda 100 puta lepša. O, svaka nam čast. Upravo si. Torta postaje sve lepša i lepša. Jedva čekam da je probam. Evo novih ukrasa za tortu. Super. I ja imam roza Skittles i roze kokice. A ti? A ja imam crne žele štapiće i crne bombone Maltesers. Cool. O, to je divno. O, došla mi ideja. Želim da isečem sve bombone na male komadiće. Lepo će izgledati na mojoj torti. Da, kako sam pametna. Mislim da će mi ovo biti dovoljno. A sada ukrašavam tortu. Želim da napravim njušku mace. Wow, kako lepo. A sad su na redu bombone Maltesers. Moram malo da razmislim. Tačno! Mogu da pucam bombonama iz svoje puške. To će biti jako zabavno. Niko to još nije radio. Eto ti! Wow, odlično mi ide. To je baš moćno. Da, uspela sam da prekrijem svu tortu bombonama. Miley, sad ti. Cool. Dobro, ja imam Skittles i hoću da napravim glavu i jednorog od njih. Baš slatko. A sad ću okolo staviti kokice. Tako su lepe. Izgledat će odlično na torti. Wow, Tina, naša torta je nevjerovatna. Oduzima mi da. Slažem se, torta zaista izgleda veoma lepo. Moja crna strana je tako cool, a i tvoja je dobra. A naša lutka na vrhu izgleda fantastično. Miley, mi imamo talenat. Ukrasili smo celu tortu. A sada moramo probati šta smo napravile. Tina, mogu li da sklonim lutku? Hvala. Ostavit ću je sebi za uspomenu. A sad ću probati komad torte. Izgleda ekstra. Wow, to je veoma ukusno. Ne mogu da se zaustavim. Jao, Miley tako lepo jede. A zašto ja još nisam probala? Sad ću. Wow, ovo je sjajno. Oduševljena sam. Sad je vreme za drugi sprat. Izgleda lepše nego prvi.
Koliko slatkiša je ovdje? O, da, prelepo. Pravi užitak. O, sad ću i ja probati drugi sprat. Wow, u pravu si. Drugi sprat je mnogo lepši. Neverovatno. O, tu je i nachos. Sad ću ga probati. Mamice, to je jako ljuto. Zaboravila sam. Miley, nije mi dobro. Ne, torta ne sme da strada. Uspela sam. Hvala, Miley. Spasila si našu tortu. Usput i tvoj deo je super. Hajde da probamo posljednji sprat. Naravno, hajde. Izgleda jako dobro. Prvo ću probati lizalicu, a sada tortu. Wow, neverovatno. Blago meni. To je sve što volim. A sada ja. Probat ću prvo ove čokoladne životinje. Wow, veoma ukusno. Sviđa mi se. I torte ekstra. Neverovatno. Pogledajte kako devojke uživaju. A blago njima. Sigurno još dugo neće moći da jedu slatko posle ovog izazova. A možda ipak nećete jesti tortu do kraja. O ne, kasno je, sve su pojeli i sad imate tako velike stomake. Jako ste smešne.